Kako vodite računa o svom zdravlju? Tako, vodim računa na hranu. Opasno, ne jedem masno, ne jedem ulje, mislim zejtin ne jedem masti, svinjsko meso. Onako sve gledam da je, uzimam ulje od grožđa i uzimam maslino ulje. Kažete mi, ili imate neki zdravstveni problem? Pa imam srčanu manu imam. Srčanu manu, ali vodim računa i od 2007. pa na vama. Gledam da se ne sekiram. Kad ne moram, a kad moram, ne može da prođe da se čovjek ne sekira. I tako, održavam sa skranu jedino to, sa skranu higijenu i to. Kako vi vodite račun o svom zdravlju u ovom drugom dobu mladosti, ako možemo tako da kažemo? Pa šta da vam kažem, trudim se, sigurno jedan život imam, pa bih želela da ga iskoristim na najbolji mogući način. Vodim računa normalno i o ishrani, i o kretanju, i o druženju, i tako, uzimam medikamente, nastojim da se ne nerviram, da se ne sekiram, da za ono što moram da se sekiram u redu, ali za nešto što shvatiš da nije neophodno. Normalno da, ne da se ne sekiram, nego nađem i rešenja za to. Danas je Svetski dan srca, sutra Međunarodni dan starijih osoba. Šta biste vi poručili vašim sugrađanima, starijim naravno, kako da vode račun o svom zdravlju i kako da ostanu pozitivni, ne bi li im srce što duže ostalo zdravo? Neka se ugledaju na ove osobe ovamo, to su pčelice, radne, vredne, pozitivne, pune pozitivne energije i divim se njihovom toj pozitivnoj energiji, pa ih ja sledim. Vežbanje, igranje, da. Narodna kola, pevanje, sve što pozitivno deluje na život, eto tako, sigurno da svi imamo probleme. I niko nije bez problema, i materijalnih, i porodičnih, i zdravstvenih, ali nastojimo da to pomažemo se, družimo se i nastojimo da na neki način sve to prevaziđe, koliko se to može.